Radio Vranje. Dobar dan, kako ste? Vranje ima svoje osobenosti koje druga mesta ili sredine nemaju. Vranje je imalo ili ima ono što ga je ili što ga i danas proslavlja i odvaja od drugih. U te specifičnosti, u to nešto što Vranje ima, a drugi nemaju, spada i muzika. Njen reprezentativni uzorak, čovjek koji je ovaj i ovakav muzički izraz proslavio u zemlji je Bakija Bakić. Prva truba orkestra, istoimenog orkestra. I zato, Baki, dobar dan i kako ste? Dobar dan i hvala vam što ste me pozvali za ovu emisiju da bi ostala jedna uspomena od mene. Dobro, Bakija, 61 godina, rođeni ste 23. Kako služi zdravlje? Dobro, odlično. Sada, za sad, jel, imao sam jedan infarkt. Infarkt? Da, ali zahvaljujući lekarima da budem dobar. Dobar. Da. I dobro, hoće li taj infarkt učiniti da Bakija manje bude sa muzikom? Pa znate šta? Ili je već i ranije to iskustvo preneto na mlađe? Znate šta? Držim se još malo. Da. Da vidim se. Bakija, rekoh, rođeni ste 1923. godine. Da. Ko je bio otac, a ko majka? Otac mi je bio Fejza, majka Naza. Otac sigurno muzičar. Da, i on je svirao. Imao je orkestar, ne? Imao orkestar svoj. Bakija, moram vas prekinuti. Bar tako ovdje u Vranju kažu, kod vas deca pre nego što nauče prve reči uzimaju trubu. Da, da. Što, znate šta? Kod nas vlada umetnost. Da. A to je umetnost muziciranja. Znači, tako je Bakija već sa 12 godina, već sa 12 godina je Bakija ušao u orkestar. Da, da. U očev orkestar i počeo da svira. Da, jest. Da, znate šta, već kad smo počeli da pričamo o tome da sam dobio jednu veliku šamarčinu od oca za to vežbanje od muziciranje, za da. Muziciranje. Ali tog momenta kad je uzeo do me vežba, ja nisam mogao nešto da shvatim to njegovo vežbanje, pa sam dobio jednu divizijsku batinu, tako da sam bio prinuđen da ostavim i fligornu, a knjige su bile pod miške, tako sam i pobegao sa sve knjigama. Da. Očigledno, otac je hteo da, da porodičnu da. Tradiciju prenese na vas. Da. I eto,
taj šamar je presudio. Da, jeste. I pamtim ga lepo da taj šamar me doveo stvarno da budem bakija. Pomenuo ste malo čas da ste bili i u Partizanima. Kad sam otišao tamo, oni su me prebacili da budem kao trubac i tako dalje. Da. I kad već je bilo Vranje oslobođeno, ja sam bio pod vojnom području ovde. Isto bila je muzika, sastav je bilo. I posle izvjesno vreme dobijem prekomandu za Niš. Od Niša posle mjesec dana dobijemo prekomandu za Kragujevac. Tamo smo ostali sve do 46. godine u vojnu muziku. I od tuda smo se demobilisali. A pitali su me da ostanem i dalje za... U Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Da, u vojnu muziku. Ja nisam hteo, odnosno nije dozvolio otac moj. Računajući da sina drugog nema, ja sam bio taj jedini, stvarno i tako je bilo. I otac je i tada presudio. Da, kad sam došao kući, ja sam uzeo da vodim odmah orkestar. Od kada vi družite sa Jašarevićem, sa Jaškom Jašarevićem? Pa znate šta, mi smo bili još u... On je bio u petoj udarnoj diviziji tambur mažor tamo. Da. A ja sam bio isto pod vojnom području u Kragujevcu, u vojnoj muzici. I on je preuzeo da sarađujemo sa muziciranjem. Da. Šta ste vi tada razmišljali? Hoće li se moći od muzike živeti? Pa znate šta, ja sam mislio da stvarno da možda se živi od muziciranja. I zato sam ostavio i posao. Da. Koliko znam, orkestar tvoje ime nosi od 53. godine. Ne? Od 53. godine. Od 53. godine, to je orkestar Bakija, da. Bakića. Da. Ljudi su dolazili, prolazili, ali od 53. godine... Od 53. godine. Ostaje, to je na, znači, na 30, moje... 31. godina da, već. Da, na moje ime. Bakija, kako se nastaje truba kvaliteta, onih kvaliteta koje posjeduje Bakija Bakić? Šta tu treba raditi? Kako treba raditi? Znate šta, vežbati dan i noć, misliti na nju. Na muziku. Na muziku, mislim na prvu trubu da, sama. Da, na trubu, da. Vodeću trubu, misliti duboko, duboko, pa onda da postane prva truba. Ili vi svirate po notama ili na pa sluh? Pa poznajem pomalo. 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 Ali uglavnom je to sluh i uglavnom je to... Da, da. Od kada počinje, da kažem, taj uzlet? Od kada počinje vaš orkestar da biva čuven? Od kada je to? Bilo je 62. Tamo je bilo takmičenje. Prvo takmičenje bilo je trubača. Sabor trubača. Sabor trubača. Ali pre takmičenja da odimo mi... Da zahvalim Jašku Jašareviću, mi smo bili prinudi da vežbamo mjesec dana. Tako da smo otišli spremni odavde direktno za prvu trubu. Znači, molim vas, moramo da ponovimo, znači, vašem uspehu donekle se treba i mora zahvaliti Jašku koji je... Jašareviću, da. Jeste, da, da. Da. Ko nas je radio, da, radio, putio da. I tako dalje. Da. I onda išli smo mi za Guču. 63. godine to je bio 63. prvi vaš nastup. Da, prvi nastup. Prvi zvanični javni nastup. Da. I šta i ste uradili? Osvirali smo Izgubljeno jagnje. Da slušavacima kažemo, na tom vašem prvom nastupu u Dragačevu, da. Na saboru Dragača, Bakija dobija nagradu prva truba prva Dragača, truba, da. A orkestar... dobija drugu nagradu. Da, drugu. Ko je tada u konkurenciji orkestara pobedio? Bio Raka Kostić je bio. Odakle je on? On je iz Boljevca. Poznajete se sigurno. Kako? Zanim smo bili u vojnu muziku u Kragujevcu. Na bojnom polju ljuti neprijatelji, a u životu da, dobri prijatelji. Nema tu šta. Kad izlazimo na tog, na ring, mi ne poznamo nikoga. Jasno. Ređale su se godine Bakija 66. pa 7. pa 8. i tako dalje. Jednostavno, vi ste bili pretplaćeni na nagrade. Da. Ako tako možemo da kažemo, pretplaćeni na nagrade. Zašto? Uvijek smo bili
najjači, menjali smo repertoari i tako dalje svake godine, jer mi idemo sa svake godine menjamo repertoar i zato smo bili najjači. Pobednici. Tu je čitav niz nagrada, ne znam da li je potrebno slušalcima da kažemo, evo ove diplome, priznanja, plakete, telegrami, pisma, šta sve tu nema u ovoj vašoj dokumentaciji. Nastupali ste u više radio i televizijskih emisija. Gde je taj broj, koliki je taj broj? Ne vodimo toga, imamo toga dosta, znamo da i pratimo i pevače. Pevače, pa eto, uzeli smo pratiti Ustinju, pa smo pratili... Sa Ustinjom Čedu, redovno nastupamo. Da, redovno nastupamo. Čedu Markovića, da. Pratimo neka Stanišu Stošića i mnogo Oliveru Katerinu i tako dalje. Da, mnogo da. Pevači pratimo. Zato da jak je orkestar, osjećamo se da možda pratimo i pratimo tih pevača. Oni vas zovu, je li tako? Da, nas zovu. Koliko godina Ustinja sarađuje sa vama? Pa ima 10 godina. 10 godina, a hoću da kažem ovo kad je bilo za Španiju da odemo, bilo je takmičenje u Beogradu. Da, to takmičenje je organizovao Radio Beograd. Radio Beograd, mislim da je bilo 16 orkestra. Dobro. Pa ko dobije prvo konkurencija, ko bude prvi, ono ide za Španiju. A da podsjetimo slušalce, glasali su... Slušalci Radio Beograd. Da, jeste. I koliko ono beše da ste dobili glasova? Pa ja sam imao 60 nekoliko hiljada i tako sam uspeo da odemo za Španiju. Znači, orkestar Bakića je dobio prvu nagradu, da, prvu nagradu u Španiju. Znači, uz našu reprezentaciju, da to kažemo slušalcima, uz reprezentaciju Jugoslavije, tada, koju je vodio Miljan Miljanić, da. Na otvaranju je još jednu reprezentaciju vodio Bakija Bakić. Da. Bakija, bili ste bezmalo u svim krajima Jugoslavije. Da. Makedonija, Kosovo, Srbija, Vojvodina, Bosna, da, Crna Gora. Svude. Hrvatska. Svude. Primorje smo bili. Svude smo bili, počitao Jugoslaviju. Gde ste bili u inostranstvu, u kojim zemljama? Bili smo u Rumuniji, u Bugarskoj, malo pre sam napominjao da smo bili za Italiju i Francuska i tako dalje. Italija, Španija. Španija, da. Koliko orkestar Bakije Bakića ima snimljenih ploča? Pa ima 10. Mislim od tih 10 male imamo 4, a 6 imamo veliki long play. Kaseta. Tako dalje. Koliko i kako danas može da se živi od muzike? Odnosno, koliko i kako zarađuje 10-člani sastav Bakije Bakića? Pa znate šta, svadbarsko sviranje kad, eto, uzimamo malo više, a inače ove, mislim, emisije, televizije i tako dalje, kod njih postoji honorale. Da. Te honorale, 300.000 dinara, putne troškovi i tako dalje, i tako dalje. Po članu 300.000. A inače svadbarski malo više uzimamo. Dobro, ako to nije tajna, Bakija, za one koji ne znaju, a eventualno se pripremaju da pozovu Bakiju Bakića na svadbeno veselje, pa da, u Vranju, eto, sviramo do 800, do milijon dinara u Vranju, a inače vam Vranja malo više. Malo više. Koliko snimljene ploče donose? Da, honorali imamo, ja sam imao 15, a ovi moji su imali 12 od svake prodate ploče. 15%? Da, od svaku prodate ploče. Svake prodate ploče. Da. Dobro, sad vi to lepo nama prevedite u novce. E, pa vidite, ja sam uzeo... Jer to mesečni obračun, tromesečni? Tromesečni obračun, negde dolazu po 3 miliona, 4 miliona i tako dalje. Ali mi to podelimo. Jasno. Podelimo. I sve u svemu može se lepo živjeti od... Lepo može se. Lepo. Možda se živi, da vam. Malo svadbe, malo ploče, malo televizija, nastupe druge, gostovanja i tako dalje, možda se živi. Zovu vas iz svih krajeva. Svih krajeva, jest. To ja mogu da zahvalim svima, čitavoj Jugoslaviji, da stvarno za istu cenu moj umetnost i zovu nas.
da ne zaboravimo i radne organizacije iz Vranja i oni vas zovu. Da, da, dobro ste se setili da stvarno evo u Guči kad idemo, mi daju nam prevoz sekcije za puteve, da opština nam je dala da. Nekoliko puta koštana i tako dalje, daju nam prevoz i idemo. Usto vaš pomažu i na drugi način na odela. Sve odela i tako dalje, Simpo, pamučni kombinat, za, duvanska stanica, svi, da. Sva preduzeća cenili nas i daju nam i kada odela i tako dalje. Bakija, ovi koji organizuju večere i Vranja u Beogradu kažu da ste vi inventar tamo. koliko ste godina nastupali tamo? 11. godina. Ovaj. A tamo Vranjanci dođu? Pa znate šta, ja sam blagodaran, on nikada da se znaju koji i kude sedi, na koju ulicu i tako dalje, oni se tu vidu to već. Jasno. A inače, posle krajine moj, ne možda ih nađe. Iz onog malog Beograda sakupe se one velike sale hotela. Ma kakvi, karte ne može da dobije čovjek, da. Za ulaznice mislim. To, reklama postoji da gostuje orkestar Bakije Bakića 13 dana i to svako veče prepuno je bilo, mislim, za te zabave. Bakija, čujem da ste nastupali u jednom filmu. Da, to je film, da li poznate Pavla Pleša. Ko vas je tada angažovao? Pa mislim da iz Beograd je došlo, taj direktor je... Producent. Da, producent. Da. Ko su danas članovi orkestra? Hajdemo polako da pođemo jednog po jednog i da slušalcima da. Kažemo koji instrument sviraju. Članovi orkestra, ja sam prvi da bome. Znači prvo Bakija Bakić, da. Šef prvi, orkestra i prva truba. Da, Mamutović Ekrem koji je uzeo sada ove godine, ne samo ove godine, preprošle godine i tako dalje, uzima prvu trubu Dragačeva da. I on je u sastavu sa mnom, to mi je sestriča. Da. Prva truba i on. On je također prva da, truba. Da, prva truba. A Bakić Feza, to mi je sin. Sin? Isto svira drugu trubu i tako da. Dalje. Može i prvu i drugu, nema da. Veze. Onda klarinetista da. Demirović Zamfir. Zamfir to mi je Demirović. Tetku brat. Dobro. On je zamenio zeta mog Mišu dobro. Koje je umro. Dobro. Tenori. Mamutović Ševko. To da. Mi je sestričan. Ševko svira drugi tenor. Tenor. Da? Tenor. Onda Čerimović Staniša. Prvi tenor. Prvi tenor, da. Da. Treći tenor Mamutović Asan. Četvrti tenor Vule. Asanović Vule. Veliki bas Bora Čerimović, Šurakov sin. I posljednji član, deseti bubanj, član. Bubanj Asanović Mamut. Znači, eto, to su danas, dragi slušalci, to su danas članovi orkestra Bakije Bakić, da. Deset njih. Da. Bakija, uz svakog ste prikačili neku rodbinsku vezu. Šta to znači da je to ja rodbinski orkestar? Da, familijari. Familijari. Familijara. Ispred plesane su te veze. Znate šta, na posao, kada smo na posao, nema familijarnost kod nas, inače ovako smo familija. Hoćemo li sad malo da se našalimo? Hoćemo. Ajde. Doći do orkestra Bakije Bakića da svira vrlo je teško. Zauzeti ste. Da. Mi ugovaramo pre mjesec dana. Pre mjesec i po. Pa to nam je to, taj redosled stoji sve kaparisano, sve ugovoreno. Baš kaparisano. Kaparisano te... jeste. I onda kad dođe neko, mi znamo redosled i kažemo, mi ako traži za tu nedjelju, mi kažemo... Ne može. Kada pomenuo ste tu kaparu, priča mi jedan vaš poznanik. Kaže, nekomu je umro u porodici i dolaze kod vas da vas zovu da svirate. A navodno, sad je to je što, Bakija kaže, ne može, kaže, druže, nisi dao kaparu. To je bio, znate gde je bilo? To je bilo kod vas refirančić kad je umro. Da.
I sreo me ono, dok je bio živ, sreo me kod pošte dole. Da. Bre, bakije, kaže, da te kaparišem, ću umre, ne daj Bože, neće ima ko da mi svira. A ja sam mu rekao, stavi kaparu ti, a ti slobodno umri, ja sam tu. I šta, on nije ostavio kaparu? Nije ostavio, nisam ni bio. Ne ostavio, ja bih išao da sviram. To je vaša referanče. Da. Dobro, bakija, ko vodi tu vašu evidenciju, taj kalendar? Imam ja Šepko Mamutović. Da. Jer mi ugovaramo i tako dalje, znamo redosled i tako. Ako dolazi to stvarno nezgodno, neko da pita da li ste zauzeti za tu nedelju, mi obaziramo se kod njega. Ali ono što je najvažnije, da bi se došlo, da bi se došlo, došlo do... Bakije Bakića potrebno je mjesec dana unapred. Mjesec dana unapred. Znači vi sad imate kalendar za maj mjesec. Da, da, sve to ugovoreno, sve to lepo. Ako misliš da radiš i da uzmeš pare dobre, budi takav, bre, nemo da cigaštiraš. Ako sposoban budi da ga izazivaš sam da izvadi pare da ti dade. Upravo tako. A što je to? Sa sviranjem, bre. Samo sa sviranjem. Pošteno, sviranjem. Pošteno odraditi svoj posao. Nema tu sa sviranjem. Ako ga ti ne izazivaš, ne možda ti dade paru. A ti da cigaštiraš, to je glupo. Kako se izaziva čovjek? Pa jeste. Ali kako se izaziva čovjek? Izaziva se, priđi do njega dupce, lepo, tiho, nežno, lepo, ti noću. Na uvo. Sviraj, bre, ma znaš šta, no neće ti da para, bre, kaput će da, da skida svoje da ti dade. Kaput će, kaput će da skine. Jeste. Dobro, bakija, lepo priča smo. Kako da završimo ovaj razgovor? Neko mora preuzeti orkestar? E, da, to, hvala vam što ste me posjetili na to, jer vidite, ja ću da sviram još nekoliko godinu, ali kad budem prestao, ja ću da predam orkestar Ekremu Mamutovića. Ekremu i Mamutoviću, Fejzu, znači predajete dirigentsku palicu. Da, palicu. I Fejzu Bakića. Jer oni su braća, oni, ja vjerujem da će da taj orkestar gajiti i da će da drži taj orkestar dok oni su živi. Da. I Ekrem i Fejza su se već izgradili u vrsne muzičare. Da, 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 oni radu dugo godine. Ekrem da. Je i već na nekoliko guča pobedio. Da, jeste. Prenosi se palica na mlađeg. Da, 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 da. Dobro, bakija, ostaje mi još da ti se zahvalim na ovom lepom razgovoru. Hvala. Da se sretnemo još koji put. Veliko hvala. Drago mi je ovo što ste me pozvali da ostane jedna velika uspomena od mene. Ali pa opet da se zahvalim vama što ste me pozvali. Hvala mnogo. Molim. Pre nego što se rastanemo, dragi slušalci, da vam kažem da je autor ove emisije Rado Manirić, a da je emisiju tonski realizovala Snežana Nikolić. Hvala vam na pažnju, uz napomenu da ćemo se sresti u nedjelju u isto vrijeme.